4 sati! O, muško, bre. Znači, muško. Da. O, pobre, mate, pa kaži ko. Mate. O, Bosno! Kako je to, zemlja jebote. Ivo da kore Makedonija. Ćao. Ej, Šveđo! Gdje si vratio? Kako si, upravo snimam sad. Baš je došao kad sam počeo snimati ovako preko telefona. Ne, nisam počeo live stream na YouTube-u, nego ovako snimam preko telefonske kamere, pa ću da filijaknem na YouTube. Ide li? Evo već drugi minut od kucava. Se ljutiš ako budem izbacen na YouTube-u? Čekaj, tri puta srpski. Tri puta srpski, brate moj. E, se ljutiš ako budem izbacen na YouTube? Ne. Briga me, brate moj. Bole tebe, kurec. Ma skoliko me zanima da će... A joj, što ti baguje internet. Kako si ti? Dobro je, bez mu mater, ide nekako. Jesi snimao danas? Pa nisam, ali sad sam vam odlučio da snimam, rani nisam mogao jebi ga ovaj. Nisam nešto bio kod kući, tako to. Da znaš, video nazovi Omegle Sprdnja. Aha. Tako ti ljudi inače, kucaj. Jel može da bude naslov Omegle izdrkavanje? Molim? Da bude naslov za YouTube Omegle izdrkavanje. Može, što ne može. Može, naravno. Evo ti ja šetam, brati. Išto do sestre, pa... Gde si išao? Kurat. Išao kod sestre, burac. Aha, šta ćeš tamo? Išao da nese neke pare i neku strunjaču. Sad idem gajbi, brate. Umoran si, a? Baguješ mi, bite, brate. Baguješ i ti ovamo, boga mi mnogo kući tvoj internet. Ma znam, nije kućni, nego moj. Jebi ga. A ostalo mi još malo neta. Jebi ga. Pa, ništa, znači, brate, on na gore tako video, tako ćemo uletiti još neki dan, brate, 100%, brate. Tu sam ja na ove... Znam, znači da nazovem Omegle izdrkavanje, Omegle zajebavanje. Da. A naprimjer, kad ti, brate, kad ti ovako, znači, zaređuju next, kad ti zaređuju ono next, brate, ti, posle snimaš jednu slike tvoje glave i sliku, brate, što snimaš. I ti... Evo, pa ja... Ja sad... I sliku, neku nebitnu, glupu sliku staviš. A na drugu stranu stavi svoju glavu i sve dok ne dođe neko i onda uglasiš to, brate, tu sliku i dok kad pričaš s nekim. Jel vidiš ovu? A? Jel vidiš ovu? Šta, brate? Prv. Ovo, šta? Rock'n'roll. Tako da, brate moj, sa srećom na let, te... Baguješ, naletećemo sigurno, tako da sigurno ćemo se čuti ponovo, tako da, brate, ode ja malo dalje. Ajde. Ćao.